hoćeš još? Boli ga stomak. Ih, strašna stvar, boli ga stomak. Jeo nešto ko zna gde. Čuješ kako ječi? I pa pusti to, nego hoćeš da ti Smilja baci još jedan par na tigaj. Hvala, ne mogu više. Da mi je Brana rekao da dovodi goste. Spakovat ćeš mu pa će poneti kući. To ja sam pravim. Jesi ti puno leta? Kako mislite, pa imam 25 godina. Ma ne, to nego mislim imaš ličnu kartu i to. Imam, evo. Na dobro, dobro, pusti, nije to sad važno. Čekaj. Do, pusti. Je li je tebi Brana nešto govorio za njegovu ženu? Nije, ženi se. Ma išu juče da prosi devojku svadbu u nedelju. Sad preko sutra. Ma da, njen otac ima vezu u opštini. I on je uredio da to sve bude tako. Ne znam ja to. Ne, ne, to je sve u redu. Jedino je problem kum. Pa sam mislio, ako ćeš da budeš ti. Ja. Mi se znamo tek 3 dana. Važno si ti pošten čovjek, gleda, da si mlad, da si ispravan. A neko ni njegovi Lezi Lebović, onaj sekaper sa Simke, onaj gangster, kako se zove, Papika.